dobar dan predraže, novi dan ova sreća, neko manja, neko veća, šoc beli, sreću deli ili je neki drugi štakor u pitanju. U svakom slučaju, ono što je zanimljivo, eto, nismo se čuli neko vreme iz objektivnih okolnosti, pričat ćemo malo posle njima, bit će jedna od tema. Meni je zanimljivo da svašta se zapravo desilo. Imali smo, znači, našeg predsjednika koji se pred milijardom, 7 milijardi ljudi obraćaju u jednim nacijama, to su pažljivo slušali bez daha, citirali, posle prenosili, ali nećemo o tome. Spomenuo je nekakvu woke kulturu i to možemo da spomenemo malo, ali ono što je mnogo značajnije, posle jednih nacija išao je summit BRICS-a, bili smo pozvani i naravno uradili smo šta i šta se to zapravo znači s obzirom da u trenutku kada je recimo naš predsjednik trebao da bude na summitu BRICS-a, on je bio na lijepom plavom Jadranu, pošto smo mi, to je bio summit mediteranskih zemalja, pošto smo mi mediteranska zemlja, što je opet simpatično, jel tako, Srbija do Tokija, Srbija izlazi na topla mora, to nije sporno, i jedino još samo da se to, kako da kažem, da se to faktički izvede i to je bilo dobro. Ali eto, bili smo tamo, pijuckao je ono Malvazio, ne znam da li jeo masline, šta je radio, ali nije bio na summitu BRICS-a. Šta to zapravo znači po tebi predrže? Pa meni je samo pitanje, znaš, Đekna još nije umrla, kad će ne znamo, i meni je samo pitanje kad ćemo mi zvanično da saznamo i da nam se kaže da smo napravili taj značajan politički potez koji je već napravljen. Znači, ako se sećaš, od Tome Grobara je krenulo ono da smo mi i na istoku i na zapadu, pa se citirao čak i nepostojeći neki citat Svetog Save, da smo mi istok zapada i zapad istoka, pa kao otvorena vrata imamo na dve strane. Ajde, što ne mogu da kažem da je bilo loše, kao neka taktika, ako može, razumeš. I onda se uvek govorilo o tome, čak je i Šešelj Vjekoslav rekao, znaš, ako otvorimo vrata na obe strane, ubiće nas promaja. I to je tačno, znaš, znači mi smo morali nekako za jednu od ove dve varijante da se opredelimo. Izgleda da nije mogla da opstane ta varijanta sa svima lepo, a ne svima pošteno, i ja sam sad u potpunosti siguran da smo se mi već opredelili i da smo mi već odlučili da krenemo kao isto i kao bratska Crna Gora, znači da kažemo Putinu s tobom nećemo, nje. A da prigrlimo historijsko njet Putinu. I što je najgore u cijeloj priči, izvinite što sam te prekinuo, Vladimiru Vladimiroviću je bio rođendan i tradicionalna čestitka naših predsjednika je ovog puta izostala. Znači, on je čvrsto rekao i njet čoveku Putinu i njet, kako se to kaže, crvenoj, krasnoj Rusiji, koju, kako se zove, ne želimo više da se družimo s njima i više od jednom nismo braća. Pa dobro, ali gledaj, nije to neko, kad ti gledaš do ovoga, do toga smo mi došli korak po korak. Ako ti gledaš, prvo smo NATO oficire uvukli u naš štab i nama cela vojska radi po svim NATO standardima i pod kontrolom strogom NATO. Naša obaveštajna služba je pod strogom, potpunom kontrolom američke obaveštajne službe. Mi imamo američkog ambasadora koji je ovde vedri i oblači i ko što vidiš, litijum valjamo sa ovim zapadnim našim partnerima, i evidentno je da smo se mi tu apsolutno svrstali, što ne kažem da je loše ili dobro, razumeš, nego kažem samo da bi trebali da to javno kažemo i da narod ne palimo. I sada, međutim, sad je drugo pitanje, pazi, kad smo se već svrstali uz NATO i uz ovu zapadnoevropsku tu ekipu, da li je to bolje ili je bolje ako smo već negde morali da idemo sa ovim Rusima, Kinezima, Iranom, Indijom i koje Brazilom, koje je na ovoj drugoj strani. Ako mene pitaš, pazi, ja sam tu malo, znaš, ja sam se tu iskvario živeći 30 godina u potpuno
onom liberalnom kapitalizmu i onda bar sam svestan, a ostali nisu, da sam tu postao materijalista totalni i da smatram da je najvažnije u principu kako mi živimo. Najvažnije koji nam je standard, kako nam rade funkcije, da li imamo love, da li možemo da jedemo koliko hoćemo, da li možemo deci ili roditeljima ili ne znam kome da omogućimo jedan pristojan život. I onda je po meni samo pitanje, po meni, ako me pitaš da li da idemo sad sa Amerikancima ili sa, ne znam, Rusima, onda ti je pitanje, a gde ćemo bolje ekonomski da živimo? I po meni, pusti Amerikance, pusti Ruse, ne zameraj se ni jednom ni drugom i opredeli se za ono gde će bolji život da bude, gde će da bolje živimo. E sada, tu ti za to, po meni, tu treba da ti odgovori neki ozbiljni ekonomista i mi sada da vidimo kako će bolje ekonomija da nam ide. I sada, ako trenutno gledaš situaciju, ja mislim da je ova Amerika i Evropa taj deo da su verovatno i dalje jači nego ovi drugi, međutim ako gledaš dijagram, kako bi ti rekao, ekonomske rasta, ti vidiš da ovi u Evropi i u Americi žive već skoro 20 godina polako gore i gore i sad im se naglo pogoršalo od kad su odsečeni od ruskih sirovina. Ja pazi, imam prijatelja po Evropi koliko hoćeš, Holandija, Nemačka, Španija, ajde i Australija, Amerika. Ja sam s njima u kontaktu i ti ljudi sada pusti politiku, batali to, nego kao i mi pričaju o tom svakodnevnom životu. Koliko košta hrana, koliko košta prevoz, koliko te košta ne znam, zdravstvena zaštita, kako ide, kakva je infrastruktura. I kad govoriš, kad pričaš s ovima ljudima sa zapada, oni će svi da ti kažu, do jednog, pazi, iz svake države, iz Italije, iz, ne znam, Austrije, da se sada gore živi nego ranije. Jedine zemlje gde se žive bolje su po neke od ovih istočnih zemalja koji su se iz one bede digli i sad žive bolje nego što jesu, ali i oni su počeli da padaju. To su ti, na primjer, Poljska i Češka, na primjer, ajde i Slovenija. A ovi svi ostali, evo ja sam juče imao priliku da vidim neke Bugare iz neke delegacije, nije važno koje, pa sam se ispričao s njima, da vidiš i njihovu priču da se bednije živi. Dok s druge strane ti vidiš da je kod Rusije i Kine, ne znam za ove druge, kad gledaš njihov svakodnevni život, pa isto imaš ljudi, ja ih znam, koji žive u Rusiji, koji dolaze tamo, možeš da čitaš o ovoj Kini, baš nekog ne znam da tamo žive, ali tamo je evidentna tendencija povećanja standarda, ljudi bolje žive sad nego pre 5 godina, a pre 5 godina su živeli bolje nego pre 10, i vidi se, gledaj ti Kina kako napreduje, šta već gradi, bre, to je naučna fantastika, kakve gradove grade, puteve, ne znam šta, evo ti nosače aviona, ovi Rusi, kad gledaš sada, sasvim jedan dobar, imaju standard, ako ne računaš možda ove njihove manje gradove, i onda, ako gledaš to, meni se čini da bi nam bolje bilo da smo otišli sa ovima sa istoka, jer je tu budućnost bolja. Tu je budućnost bolja, tu je evidentno, pazi, ova Kina koja više niko ne može da zaustavi, sa ruskim sirovinama i još sa Indijom od milijardu, ne znam, ili dve ljudi, pa još sa tim rakim Iranom, oni su ozbiljna grupacija, i njima, da njih, da izviniš tako, odjebeš, kao što je ovaj rekao, ne ide zato što ima značajnu posetu, dolazi mu premijer, ja mislim, Poljske, pa ako je dolazak premijera Poljske značajniji od ovog samita, onda je to stvarno čudno. I eto ti, ja mislim, znači svrstali smo se, ali možda, pazi, ne mogu da kažem, kazat će budućnost, možda ćemo da slavimo to što nam je predsjednik, što nas je pomerio na ovaj zapad, ali ja u to ne verujem. I drugo, ja sam već jednom pričao, ove priče da ćemo mi da uđemo u Evropu, ne znam koja se sad zadnji put licitera godina, aj 30, 28, 25 ili ne znam koje,
to je jedna prevara totalna. I ja sam tebi pričao šta je meni tu najznačajnije. U Nemačkoj, koja je tamo ipak i dalje najjača ekonomski zemlja i ako ćemo tačno i po broju stanovnika, tamo je bilo ispitivanje naroda da je 70%, to je neverovatno za njih taj procenat, 70% stanovništva je protiv proširenja Nemačke. I pazi, ja sam siguran da nekog Nemca sad pitaš tamo ovog na ulici da li si za to da u Evropsku uniju uđe i Srbija, pa ja sam siguran da je tu ogroman broj ljudi koji bi rekli ne. Sada da li zbog nas ili zbog te situacije u kojoj su, pazi, gledaj ti, sada te partije koje su protiv primanja emigranata ili protiv proširenja Evropske unije, sada su najjače u Francuskoj, jer je Le Pen ima najveću stranku, sad što nije na vlasti, u redu. Pa evo ti pobeđuju po Nemačkoj, ova Nemačka alternativa. Najjača stranka, ta desničarska, je u Austriji. Evo, na vlasti je u Italiji. I onda svi su oni protiv toga da Srbija uđe ili im ne treba. Ja sad što pale ovo, znaš, na nekim sastancima kao treba nam Srbija, bez Srbije, nema Srbije bez Evrope, to je jedno paljenje. I ja sam, ne znam, ajde, baš me zanima tvoje mišljenje, ja mislim da nam je potez da prigrlimo NATO, a da ove šutnemo, pazi grubo, da je to jako, jako, jako loše i da će o glavu da nam se razbi. Hoće. Pa vidi, ja se s tom ne slažem u jednoj stvari, to je, ja se ne bi, prvo, ne bi mogu da kažem da bi se sastavio na bilo čiju stranu, jer jednostavno smatram da u ovakvom sistemu u kome mi živimo, sa ovakvim vladajućim strukturama, bilo koja strana nije dobra, jer mi nemamo vladaoce. Nemamo državnike, ljudi koji promišljaju na duži vremenski period. Znači, ovo 903. na ovamo nama sve to ide stihijski. Mi nemamo ni jednog nacionalnog vladara, opet kažem, od 1903. godine, kada je ubijena posljednja srpska vladarska porodica i kada je satanistički ološ doveden na vlast i mi sve proživljavamo, znači, već 121 godinu mi živimo u jednom uvrnutom sistemu gde se uništava i srpska nacija i srpska država. Znači, ne vidim ja ni boljitak, ni levo, ni desno. Ono što treba mi da uradimo, to je da se okrenemo sebi, naravno da budemo dobri i sa istokom i sa zapadom, i da gledamo jednostavno svoje interese. Sa druge strane, ako gledamo, ne znam, geopolitički, meni se nikako ne dopada što su mi stali na stranu nacista. Srbija nikad nije bila na strani nacizma, i nikad nismo stajali red u red sa svim tim državama koje su činile zla, genocid i sve ostalo. Na kraju krajeva, nemoj da zaboravimo 99. godinu, ja sigurno zaboraviti neću. Tako da ja sa nekim ko je tako brutalno nas masakrirao, uradio genocid nad ovim narodom, koji je nekoliko stotine ili hiljada puta povećao stepen obolelih od tumora, zahvaljujući to milosrdnom anđelu, znači, išao je sa namerom da nas satre, ja ne vidim tu prijateljsku ruku. Prijatelji mogu se pobiju, malo se pokuškaju i to sve, ali baš ovo prijateljsku tu ja ne vidim. Sa druge strane, da se ne lažemo, ni Rusija nije pretjerano prijateljska sila, ali opet, ja stalno to ističem, sila nije prijateljska, tako da mi je smešno očekivati da će bilo ko da te oslobodi zato što te voli. To nema. Besplatan ručak je, kažu, samo u Mišolovci. Tako da, a pogotovo na tom nekom većem globalnom nivou, bez nekog interesa se ne pokreću ratovi. Naravno, na ljudskom nivou postoje tako ljudi koji se vole, prijatelji, braće, i sve to stoji. E sad, ono što mi je posebno drago u ovoj situaciji, to je, da budem iskren, muka mi je i od ovih rusofila i od ovih, znači, od ovih glasnih rusofila, nekritičkih, koji su najčešće plaćeni. Znači, iskreno plaćeni, ja bih volao da vidim jednog iskrenog rusofila ovde u Srbiji, da mi se pojavi i da mi dokaže da je on, znam ih nekoliko, to je zaista na prste jedne ruke, ovo ostalo su sve ljudi koji imaju određen interes da pričaju o nekim budalaštinama, to Rusija i tako dalje. Isto kao i isti ti likovi su
velikim delom prikriveni anglofil. E, ovo a izvini, izvini, samo te pitam, a gde tu svrstavaš ovaj Nestorović? Tvog Batu Nestorovića, engleskog čoveka, šta ono, mi 6 plus 1, je li to? Pa dobro, je li ti on tipičan primer tog ovaj, tipičan lažnog primer, rusofila? Da, ma apsolutno, čovjek je... Čekaj, čovjek, mi 6 plus se zove stranka, jer me zezaš, jer ne zove se KGB ili FSB, nego mi 6, ne, ovo se zezamo, bre, pazi, pa modus operandi, kako bi se to reklo na ovom starosrpskom jeziku, i mi je, vidi se da su ih Englezi, to je njihov koncept, njihov ono, obim rada, to je ta priča. Rusija iznad svega, onda kopamo rukama i nogama da napravimo što više zla, razumeš, a sve vreme ovaj, točimo na englesku stranu. Šta je tu neobično? Mislim, to je, kako li kažem, 90% njih. Lepo ti rekao. Ja bih volio da sretnem srbofile. Znaš, ja, te iskrene prave ljudi, prave patriote, bre, ljudi koji vole ovu zemlju, bre, kojim je Srbija majka, bre, neću slušamo to kako mi je majka, ne znam. Srce mi je na zapadu, a Rusija mi je majka. Ne, brate, majka mi je Srbija, bre, nemam drugu majku, ne možeš imati 10 majke, majku, ne možeš deliš organe levo, desno, čemu pričamo. Znaš, eto, tako da to mi je drago što, znaš, sad će oni biti u nekom velikom zbunu kako da to objasne, kako da to pretereju. To mi je samo simpatično, naravno. Glupa stoka koja ovaj, je konzument širokih mas medija i to da popije bez nekih većih problema. To će biti još jedan genijalan potez našeg imperatora i to je još jedna tvrdnja, ono što smo ti ja pokrenuli inicijativu i ja stojim iz toga, Aleksandra Velikog Milostivog treba proglasiti za imperatora i treba jednostavno da imamo cara. Nenade, da te pitam nešto, ti imaš ovaj decu koje su, ajde da kažem, relativno skoro ovaj ili završila, evo, je li tako, ili su u srednjoj školi, tako, i onako, ajde sada, pošto ja to ovaj to iskustvo nemam, pa me zanima u vezi ovog što si rekao, znači, da li nama u Srbiji u stvari nedostaju srbofili, što bi se reklo, i onda se, pazi, gledaj, kad sam ja bio u Australiji ovaj sa troje sitne dece, oni su u osnovnoj školi, ja eto, završili su tamo osnovne škole i krenule u srednju, oni su i u osnovnoj školi i osnovnoj, znači kad ide u školu, prvi čas počinje himnom, australijskom himnom. I svi zajedno u toj učionici otpevaju australijsku himnu, posle više ne pevaju, kako bi ti rekao. To je ovde čak bilo i nekih predloga da se to kod nas radi, čini mi se, ali se sad na kraju to i ne radi, znaš. I sada je vrlo zanimljivo, na primjer, koliko sam se ja puta u mom životu, što je jako tužno, više naslušao australijske himne nego srpske. Zašto? Zato što tamo ta australijska himna se ovaj pri svakoj bilo kakoj nekoj svečanosti kreće se s tim. I u školi se kreće s tim. Dobro, ajde, ja sam se naslušao i u nekim drugim organizacijama i God Save the Queen, engleske himne, ali ovo ti kažem, to srbofilstvo bi trebalo da se stvara od osnovne škole, od srednje škole, da ti imaš ovu decu koji kad izađu iz tih škola u stvari su, kako bi ti rekao, prosrpski orijentisani. A ako toga nema, razumeš, ako im je to promašeno u tom nekom ranom delu, onda teško ćeš ti od takvih koji nisu na vreme postali ti srbofili da nešto uradiš. Iako ja i dalje mislim da nismo mi ovaj kao zemlja, ja ako meriš na primer patriotizam u nekoj zemlji, ja bi čak rekao, vrlo je zanimljivo da su ove nacije koje su mlade, novonastale, na primer Amerika, Kanada ili ti Australija ili ne znam, ove Južna Američka i Hrvatska naročito. Odličan primer Hrvatske, pazi, ti imaj na umu kada, evo to ja znam lično, pazi, kada je njima haški optuženik, general iz zatvora dolazio nazad u Hrvatsku, 100.000 ljudi je došlo. Kad je nama dolazio ovde, koji Lazarević, došlo je 50 na aerodrom. Drugo, pa vrlo je zanimljivo, dobro, to ima neke... Ovo je branio svoj narod od agresije, a ovo je bio agresor iz Likovaca. Vrlo bitna razlika.
Da, ali gledaj sada, druga stvar, na primjer, da vidiš ti Hrvati, oni imaju, na primjer, ali to ima i neko objašnjenje, ali na primjer, oni imaju izuzetno ozbiljno su napaljeni za njihov nacionalni tim u fudbalu. Pazi, izuzetno ozbiljno, na primjer, bar 4 puta više nego mi ovde. I oni preživljavaju s tim timom i pobede i poraze i izuzetno su vezani. Sad je neko objasnio, najverovatnije što su mlada država, pa nekako Da, njima je u pa baš isto da, vreme nastala i pa reprezentacija i moraju da država. se ne, nego moraju da razvijaju, to je tačno. Sve te mlade države da bi moraju razvijati kult države, moraju, pazi, ti imaš seriju čoveče koja se prikazivala, da li veše na History Channel ili tako nešto, Hrvatski kraljevi. Oni jednog kralja nemaju. Pazi, jednog autentičnog kralja nemaju, kraljevi su im bili su, potpadali su pod kraljevinu Mađarsku i za vreme rata su im bili, imao si onog Talijana što im je bio kralj, Drugog svetskog rata i šta ti. Razumeš? Znači, jednog su kralja nema istorije. Oni su napravili seriju koja je otišla, razumeš, da li na Discovery ili na History, sad nisam siguran. Zanimljivo je, pazi, tu seriju nisu Pazi. pravili oni su platili Amerikance da im naprave seriju, ovi su im napravili, oni su im napravili, Još znaš, tu. tragičnije, pazi, još tragičnije što je to tako urađeno. Vidi, ti si u pravu što se toga tiče, ali pazi, ja to opet malo drugačije razmišljam. Nije poente pevati himnu. U redu je to, ima smisla i to. Ali vidi, naša deca kad imaju ekskurziju, na primer, evo ti samo jedan primer, idu uvek u inostranstvo. Gde su nestale one, ti ja smo otprilike, ti si stariji, ali to je isti sistem škole smo bili, gde su nestali oni izleti gde su nas vodili da obiđemo manastire? Da obiđemo lepote naše zemlje. Nije to trajalo mesec dana i nije to koštalo nešto puno, to bude jednodnevni izlet. Eventualno se negde prespalo. Uglavnom je to bilo, recimo, na svaka 2-3 meseca negde si išao na izlet. Sećaš se toga? Pa pazi, ali zanimljivo je, pazi, pošto mi deca žive tako po Evropi, po ovim evropskim zemljama, oni te ekskurzije zovu, imaju neki izraz, zaboravio sam sada, i ne zovu ekskurzija, nego imaju tako neki kao kemp, je bi ga kao, znaš, i onda idu, i oni masovno idu u svojim državama u neke planine, kako bi ti rekao, znaš, odu tako, kao neki polugorani, razumeš, i oni uglavnom idu isključivo u svoje zemlje, da li si ti ikad u životu vidio, sada možda ih ima, ali pazi, školskih ekskurzija ti ne možeš da vidiš, ovde dođu Englezi, školska, ili Francuzi kao škola. Možda dođu neka grupa organizovana, ali znači oni su to već Tako je. shvatili tamo što ti, o tome ti pričaš. Koji je smisao ti da mlade ljude vodiš u Italiju sada vide ako hoće jedan Nema dan neki smisla idu iz neki više drugi? razloga, pazi, to je sad spušteno nivo osnovne škole. To nema smisla, prvo to dete nema iskustva. Drugo, vodiš ih po nekim rupčagama, to je klasično dranje, razumeš, to je samo da se neko ogrebe od, ne znam, Da, biznis. čisti biznis. Znači, mi ne činimo ništa da deca vide i zavole svoju zemlju. Znači, ništa ne činimo na tom. Ne činiš ništa da vodiš ih na određena mesta iz istorije, to može jako lepo da se složi, od neolita pa ne znam sve do 99. godine. Znači, da vidiš, ta priča o tome, ti sad vidiš, ovih dana je, osim što je bio Putinov rođendan, ovih dana je bila i godišnjica kako su ga na ono ubistva onog sataniste, kako ga nazivaju, viteškim kraljem, mislim, niđe veze, niti je bio kralj, niti je bio vitez. Znači, imaš mesta o kojima možeš da pričaš, pa je tu bila oko tog datuma, je bila ordija, svi su to nešto povodili, pogotovo ovi anglofili, frankofili, oni su šizali oko toga i tako dalje, da mu se priča neka priča, traže se da se dobije neka ulicu i ne znam šta. Uglavnom, mi imamo istorijski datuma gde mi možemo decu, pa evo ti ja smo bili sticajem okolnosti prošle godine u Lepenskom viru, pazi, pa da otići dole videti tu priču, ispričati Lepenski vir, Viminacijum, Vinča, to samo taj neki potez u jednom danu može da se obiđe, da bude prelep izlet. I prelepi su krajolici. Onaj Dunav tamo gde je širok, učiniti se kao da si, ne znam, na nekakvom moru, nekom ogromnom jezeru. Znači, mnogo je lepo proći tim krajevima. Toga nema. Nema na pravi način. Ili odvedu decu Lepenski vir, ali tu ostanu, ne znam, 5 dana i opet bude ista priča. 15 minuta tamo, ostalo se radi da bi, ne znam, nastavnici uzimali nekakav paušal ili nekakvu zaradu, ne znam, 50 evra dnevno i tako dalje. Svaka ekskurzija nastavnik u džepu minimum 1.000 evra. Nemam ja ništa protiv, neka uzimaju ni pare.
ali da dobijemo nešto za uzvrat, znaš, a ne samo da se ode, pa ovaj, da se ne vidi ništa, da deca nemaju utisak. Znači, to, pričati o istoriji, pričati o nekakvim kvalitetima koje jedan narod posjeduje, i ono što je najvažnije, ti isto kaže, mi smo, sećam se, sigurno i tvoje generacije, moje jeste, imali smo neku vrstu, kad se nešto radi, ono vikendom isto preko škole pošalju te, pa ne znam, pošumljavanje, najčešće su bila recimo pošumljavanja, i stiše tako nekad, ono, pokupe vas, pa idete, ne znam, neku šumicu da sadite, da li je Titov gaj, mi smo brali kukuruz, i bi ja se sećam. E, znači, evo, moje djece ni jedno nije imalo tu vrstu društveno korisnog rada, što je sasvim u redu. Ja sećam, nas u osnovnom razredu išli smo da pomažemo, kopala se kanalizacija dole na Banjici, pošto ja bio na Banjici, sam išao u školu, trebalo je pomoći komšijama, i išli smo tamo, deca, super smo se proveli, suštinski, nisu mi to nešto specijalno radili, ali imaš svijest o tome. Toga više nema. Toga više nema. I šta, kako sad? I sad pričamo o tome da li je, i zato imaš te morone koji mi ovde pričaju, ne znam, srce mi je na zapadu, Rusija mi je majka, ne znam, razumeš, Kina su nam braća, ne znam, dobri susedi smo sa Indijom, znaš, mislim, potpune budalaštine. Treba biti dobar sa svima. Istina je da, ne znam, ovi su nam, istina je da su Rusi naša pravoslavna braća i tako dalje, sad ne, postoje neke stvari koje su tačne. Ali prosto, nigde tu Srbije, ja tu Srbiju ne vidim. Eto, to je problem u celoj priči. I ovo sada što je urađeno, znači, apsolutno nisam protiv toga, trebali smo, ružno je, ako te neko ozbiljan, kao ta ekipa, i ako te predsjednik jedne ozbiljne države i super sile, kao što Rusija pozove negde, ružno je da ne odiš. Mislim, budimo realni, na ljudskom nivou, ružno je da to iskuliraš. Nije, kako da kažem, bez obzira da li ti dolazi Poljak ili, ne znam, Čeh ili bilo ko, pa i majke da ti dolazi u posjetu, mislim, kažeš, izvini, evo, ovo je posao, mnogo mi je važnije. Ali dobro, ono što sada, svi znamo, majmun je ušao u tenak, definitivno ne krije se više, mada mi to tvrdimo kroz naše priče već duže vreme, mi smo pridruženi član NATO-a. Mnogo toga što se radi ovde, i ovi Rafali, i pre toga kupovina aviona bolnice i tako dalje, sve govori i još neke stvari govore da mi prosto se spremamo za rat na strani Amerike protiv Rusije, što nije pametno ni iz jednog jedinog razloga, znači bez obzira da su Rusi najgori na svetu, ipak oni nisu nikad ratovali protiv nas, na stranu što smo isto korena, što su oni protosrpski narod. Mislim da to je sumanuta priča, ako ćemo mi i sa jednim vojnikom da podržimo agresiju Zapada na Rusiju, to neće biti dobro za Srbiju ni jednoj varijanti. I opet se vraćamo na ono, za Milana Nedića govore da je Kvisling izdajnik. Pa taj čovek nije 10% izdaje napravio u odnosu na ono što sada radi Aleksandar Vučić. Znači, to je neverovatna stvar da mi u ratu u odnosu 100 naprema 1 nismo toliko izdali i ponižavali se koliko se ponižavamo sada. To je, ja bih ovu temu završio. Nenade, ajde sada, ja bih ovako samo inicijativno promenio sad temu, ali zato što si me podsjetio na jednu stvar, pa ajde da kažem i neku nešto. Pazi, nas dvojica smo pre, je valjda godinu dve, imali jednu divnu priliku da posjetimo jedno, ajde da kažem, seosko domaćinstvo u negde dolini reke Peka, znači ja blizu Dunava. I ja, pravo da ti kažem, prvi put sam bio tamo, nisam ništa o tome znao, i onaj čovek stariji prešao 70 godina i pričao je nešto, ja sam se mislio da li čovek stvarno, kako bi ti rekao, govori istinu ili možda malo i prolupo, i on je nama tada, ako se sećaš, ti pričao o tom njegovom selu, znači on je blizu te reke Pek, i ja ga pitam kako je ovde, mislim, priroda i kako raste voće i povrće i sve to, i onda on meni kaže ovako, slušaj, ovde, kaže, ovde vlada, zato što je tu blizu Dunav, pa je tu sada Pek, pa je tu neka ravnica, pa su valjda i nije, ne znam koliko, ni Đerada, daleko, mislim, taj uticaj odande, i onda on govori o tome da je tu neka jako specifična klima, da oni nikad nemaju oštre zime, nikad nemaju vruća leta, kako bi ti rekao, ne znam koliko, da je zemlja izuzetno plodna, da tamo šta god poseješ, ono poraste,
da je to u stvari neki mini raj što se tiče nekih uslova, na primjer za život, poljoprivredu i tako dalje. On je to pričao nama, znaš, ajde ja onako zapamtio sam, ali posle, ajde nisam o tome mnogo razmišljao. Onda, s druge strane, sada, a povodom, sad je bila, sad gledam neku istorijsku, čitam neku istorijsku knjigu o lepenskom viru, znači o civilizaciji staroj 7000 ili 9000 godina, 7000 godina pre Hrista, i onda je uvodu bilo da je razlog zašto je tu ovaj civilizacija stvorena u stvari jako specifično dobri klimatski, valjda i tada uslovi, jer je i tad nekako taj kraj bio kao neka oaza, razumeš, valjda bogom dana ovaj od tih svih planina ili reka ili ne znam šta. I oni sad kažu, pošto je to bilo izuzetno bogato i ovaj i ribom i divljači i ne znam ovaj plodovima koji su rasli na sve strane, zato je bilo uslova da se civilizacija stvori. Pa sam onda, pazi, ovo je Dodo, pazi sad ovu vest, ajde, ja sam čuo, ne znam da li je tačna, da je u bivšoj Jugoslaviji drugi grad po broju sunčanih dana u godini bio Golubac, prvi je bio Hvar u bivšoj Jugoslaviji, onda Golubac. I to govori, pazi, o toj nekoj specifičnosti da se tu valjda i oblaci razilaze malo i da je plodna zemlja. I da je, znači, ajde, možemo da kažemo, ja stvarno nisam iz tog kraja, nikad nisam ni bio, pa nemam neku nostalgiju da ovo pričam sada, kako bi ti rekao, subjektivno, ajde, odande sam, pa sad volim taj kraj, nego baš nisam odande i bio sam tamo i divni su ljudi, i divni su ljudi i divan je kraj, stvarno prekrasno. I sada, pazi, taj, da kažem, mini raj na zemlji je danas prazan. Danas je prazan, domaćinska su prazna, imaš kuće, što ovaj kaže naš domaćin, da kaže tek zimi, kaže kad prođeš snegom, kad padne, vidiš iz koliko odžaka ide dim. I vidiš da su ovo ostalo prazne kuće koje su ovi koji rade u Austriji tu napravili onako da ih imaju. I ti sad imaš jednu tragičnu situaciju, pazi, da ovaj čovjek, na primjer, ima dva sina i živi na najboljoj zemlji možda u Evropi, pazi, bogom danom, i da su oba sina ovaj čiste švapska govna u Beču i ne pada im na pamet da se vrate ovamo gde je moj otac i gde je to imanje, i to će da nestane, pazi, to će da nestane, tu nikog neće biti. I šta će tu da bude? Tu će da bude, Bože me oprosti, da će za jedno 5 ili 10 godina da dođe prva porodica iz Bangladeša koja će da uzme jedno imanjce i da počne da radi, pa će u susedno da dođe i porodica iz Iraka, pa će malo da dođe i Vijetnamaca, tako dalje. Eto, tako ja predviđam da ćemo mi da budemo osvojeni. I evo, kažem ti, ne bi, nisam nešto razmišljao o ovome da pričam, ali ti pomenu ovaj, ti si pomenuo taj divni kraj, i eto, kažem ti, u kakvu smo neku tragičnu situaciju došli. Kažem ti, ja sam bio ovde, moji prijatelji koji su došli iz Australije, ali ko penzioneri, pazi, ko penzioneri, ko ja da živim, pa jedan živi bre u Ribarskoj banji negde dole, bio sam kod njega da vidiš tu lepotu, pazi, da vidiš tu lepotu, šume, proplanci, nedirnuta priroda, potok mu teče pored zemlje, ta Ribarska banja, odakle narod odlazi je. Odlazi, apsolutno odlazi je. Ja sam bio kod čoveka koji je u ovaj živi pored Dunava, ne znam kako se ona Ada zove, divno selo, on ima gradski autobus do Novog Sada, gradski autobus mu prolazi pored kuće, sedneš i klackaš se jedno, dva, tri sela i dođeš u Novi Sad. Tu se kuće rasprodaju, nikog nema, narod odlazi. Onda sam sad sreo nekog čoveka, skoro, ja nisam znao, gde je negde ovaj, to je iz ovih krajeva, Pazova negde, koji mi kaže da tu imaš delova u Vojvodini, pazi, u Vojvodini, u Žitnici, u Bačkoj, gde je pustinja što se ljudi tiče, da ideš 10-15 km, nema nikog. Onda na jugu Srbije ti možu ljudi da ti pričaju, ako ideš između neka tamo dva grada, Aleksinac, Bela Palanka, tu prođu 3 automobila na tom putu za ceo dan. Eto ti, eto, kažem ti, ne znam je se slažeš ili s njim, ali to nam je, pazi, mi pričamo o mnogim stvarima i govorimo šta nam se dešava, koja nam je muka, ali ja se dobro sećam, pazi, kad je krenulo ovo
više stranačje. Onda je pokojni Žarko Gavrilović, sveštenik, osnovo Svetosavsku stranku. I ja sam mu bio na osnivanju. Ja mu bio na osnivačkoj skupštini. I on je tad držao govor i rekao je, braćo, nama je najveći neprijatelj bela kuga. Bela kuga. I on je samo o tome govorio. Bela kuga, bela kuga. I ja sam slušao i pomislim, evo te, ovaj stvarno davi, ovaj malo Žarko navali na tu belu kugu, kod nam je to najznačajnije. Pa mi se, bre, smanjujemo ko zemlja, bre. Mi nestajemo je. Nestajemo je. To je problem. A dobro, znaš šta, nije da, da, nestajemo, mislim, to je kako da kažem, to je trend u svetu generalno, ali nećemo nestati, znaš, to je ono što ja moram, ne znam koji put da ponovim, to su bajke da, ne znam, ako padneš ispod, ne znam, jedan koma nešto, može, nema šanse i tako dalje. Ba nije tačno, ja opet pominjam podatak, 18. vek, početak 18. veka, Srbija 1.100.000 stanovnika, početak 20. veka, Srbija ovo je skoro 4 miliona, odnosno, pardon, početak 19. veka, znači za stotine godina, Srbija je skoro 4 miliona. Tako da može da se obnovi, nije to nikakav problem. Ja vidim trend među mladima da se obnavlja, ali je drugi problem. Problem je što tebe niko nije podržao da ti ovde živiš i radiš na selu. To je problem. Ti znaš da sam ja na selu, bazi, ti si imao vezu, malte ne, odavde, ne znam, 50 metara od moje kuće, da stavio ti autobus koji te vozi u Beograd. To sad više nema. To nema iz velikog dela Srbije. Si imao neka direktnu vezu sa Beogradom, sa nekim većim gradom i većim centrima. Toga više nema. Znaš, tako da jednostavno nema uslova. Namerno se otežavaju uslovi za život ljudima u manjim mestima i teraju ih da idu prema gradu. To je poenta, to se sve namerno radi. Jer ja ne vidim, ti znaš, ja kad dođem u Beograd, ja ne mogu dugo da opstanem tamo, ja se brzo vraćam nazad jer meni ta gužva, mislim, ne energija gde su ljudi stalno nešto nadrndani, gde prosto to sve nema nikakvog smisla. Apsolutno nikakvog smisla. Evo, odmah ćemo preći na sledeću temu. Ja sam imao, upravo kad sam bio sad zadnji put u Beogradu, imao sam jedan incident u saobraćaju, zapravo imao sam sudar, gde mene pospani, potpuno rastagnuti vozač glova udario, ja sam krenuo da skrećem i on, ne gledajući, ja vidim da on mene udara, ne mogu da izbjegnem, prosto to je trenutak kada on naglo okreće volan, udara me, baca me na gore na trotoar, na bankinu i, kako da kažem, uništava mi auto, a i to čak nije velika brzina. I on, čovjek, izlazi iz kola i kaže, druže, ja sam čudo kako se nisi prebrano, ovo ono, ja, kaže, meni je ovo 16. sudar za 3 meseca. 16. sudar za 3 meseca. Ja kažem, druže, vidi, red bi bio da menjaš posao, ja mislim da ovo nije za tebe. Ali zašto to pričam? Kome god sam rekao i tih dana ko je znao i zvao me šta je bilo i kad sam rekao, kome kaže, daj, pa to je normalno. Pazi, nešto treba, ja sam ovo ispričao iz jednog jedinog razloga. Nakon ovoga ja vidim, masa ljudi mi se žali, naravno, ja ne volim te njihove bicikliste i Volt i Glovo, to su sve ludaci. Znači, to nije normalno, da zaješaš onu biciklu, prođeš kroz crveno i tako dalje, i tako dalje. Ja stvarno mislim da treba da se pokrene neki apel i neka akcija da se tim ljudima zabrani, da se oduzmu licencije i Voltu i Glovo. Ili da se odredi, znači, nikakva priča, stižem za pola sata, donosim ti, ne znam, a ne možeš više. Ne možeš više, objektivno, ako ne kršiš propise i ne izlaziš sebe u rizik. Pazi, znaš šta znači 16 udesa? 16 udesa za 3 meseca, to znači čovjek jednog čukanja nedeljno ima. I čak više od jednog čukanja nedeljno. Pazi, ja vozim, imam, pa sigurno 1 milion kilometara sam prešao, ako ne više. Pa daj Bože, da sam imao 5 udesa. Znači, vidi, ovaj čovjek je 16 za 3 meseca. Pa to je neverovatno. I dalje radi. Jer ne može, pričali smo malo i tako, neka situacija normalna, nema posao ovo. I nije on jedini. To je tako. Znači, daj, mislim, da neko razmisli malo o tome. Da u zemlji ekonomskog tigra, bre, daj da se naprave bezbedne te stvari. Ok, mi smo prošli kako smo prošli, rešit će se Lim, nije to problem. Moglo je da prođe mnogo gore. Moglo je.
ne znam, pričaju mi, onda mi se otvaraju priče, ej, u jednom velikom gradu u Sremu, taksisti su za 3 meseca 2 ljudi ubili. Na taj način. I naravno, gomila materijalne štete i tako dalje, i tako dalje. Pa isto i tu priču čujem i u drugom mjestu. Znači, pazi, ovde se priča o nekakvim glupostima, nešto, policija te zaustavlja, maltretira te, ne znam da li si prešao 5 km ili nisi, a pušta ove psihopate, ali bukvalno psihopate koje rade za te dve firme, koji te iseku, koji ti ulaze, koji ti, znači čovek, mahinalno ja sam pored njega, i on skreće, okreće volan, ne gledam uopšte, ja gledam i vidim šta radi, ne mogu da pobegnem, prosto je naglo skrenuo volan, i to je to. Nije bežanja bilo. I nisam jedini koji oštećen. Znači, em ljudi ginu, em materijalna šteta, ja se, mislim, to je strašno. Ja stvarno mislim da treba nešto da se ne, nekakav apel, nešto pokrenemo, bre, da se ili da im se zabrane firme, ili da se napravi ta neka priča, ne možeš, bre, da dobiješ za 15 minuta, ne znam, ladnu, vruću kobasicu, koji ti šalju se Dorčula, razumeš, u, ne znam, Čukaricu ili ne znam gde, ovaj, Železnik, Žarkovo, nini bit. Ne može, mislim, pa ne može helikoptere na kraju krajeva. Ili nabavite dronove, pa im to isporučujete dronovima. A nešto stvarno treba se preozme, ozbiljno. Znači, eto, kao učesnik u saobraćaju, ko neko, ovih dana razmišljam o tome i to mi je onako, moram da priznam. Jer s kim god sam pričao, opet govorim, ja mislim da će to biti u komentarima, znači, ljudi, niko dobru reč za te firme nema. Od učesnika u saobraćaju, stvarno nisu normalni. Ja nisam imao pojma, eto, kažem, sad zovu me, pa mi pričaju, vidi, ovde se desilo, ovde se desilo, ovo. Mislim, to su strašne stvari. Pa si pričao, kakva mafija, bre, kakve gluposti, kakva belja, velje, Belivuk i ovo. Pa si, ovi su gori, bre, to je pobiše više, bre. Samo se o tome ne priča. I još gore što puštaju te, ovaj, kako da kažem, izbjeglice koje kakve, ovo, da su tu ekonomsku emigraciju, znači koji niti poznaju grad, koji su naučili u njihovim sredinama da divljaju, da tamo nema nekih propisa i tako dalje. I to je to. 16 udara za 3 meseca, čoveče, pa je da je vozio trke, da je vozio na zidu smrti, ja mislim da je manje lopu kola. Prosto neverovatno, eto, to je neka moja impresija, znači ono, zabranite Volti Glovo, šta drugo da kaže, mislim da će vam biti mnogo bezbedniji. Ko zna koliko ih ljudi kaže, ko zna koliko meni se javljaju, to ja sam čuo za nekoliko smrtnih slučajeva tu, nekoliko mesta. Ja prosto da ne veriš, gaze ljude, bre, ubijaju, poli huvo, bre, on, krši, lomi, seče kolonu, seče, ma ne, 2% ih ne zanima. Samo da dostavi nekome, bre, razume, za tih 200 dinara, 300, ne znam ni koliko dobije po toj turi. Čekaj, bre, smo se na to sveli, ću ja sada ginem da se kršim, ne znam, ono, idem posle toga, bolnice gledaju, pregledaju me da li, ono, kako se zove, sve u redu, zato što si ti za nekih 200 dinara bakšiše, bre, marš tamo, bre, na šta ovo liči, bre. Tako da, eto, to je moj neki komentar. Pa dobro, iznenadio si mi, ja nisam znao, evo, ovaj, možda i dobar da deo naših ovaj slušalaca ovaj nije bio svestan ove problematike koje te, ti pričaš, ja nisam, na primjer, ajde da budem iskren, znaš kako bi ti rekao. Evo, Nenade, ti si pomenuo, a nismo se mnogo zadržali na 90. godišnjici ubistva regenta Aleksandra ili kako ti kažeš Viteškog kralja. I ne znam da li si možda video vest da je u ime predsjednika Republike Srbije našeg Vučića bio i predstavnik njegov da položi, ja mislim, venac ili tako nešto na mesto ubistva. Je, znaš ko je tamo išao? Zaista ne znam. Pa išla je pa mi to sad pade na pamet, išla je naša ministarka Milica, ajde, kako se preziva, Stojanovski, je li tako? Ajde, nemoj ti, sad ne znaš tvojeg političkog favorita, kako se preziva. E, pa ne, menjala se te prezimena, zato. I ovaj, pa dobro, to je lepo što. E, ali to je lepo, ali znaš šta meni pade na pamet, ovako simpatično, u kojoj državi mi živimo, pre neki dan prolazim Zvezdarom. I tamo veliki grafit koji ostao od ranije, valjda nisu stigli da ga nema se para, razumeš, za sve nisu stigli da to obrišu, i piše onaj grafit koji je kao, znaš,
imao je neko ono, onaj papir sa Miloš, šablon Francuza, i piše Milica, šta beše? Milica Lažljivica, pa sad i sad ispisana cela zvezda rasa Milica Lažljivica. I sad vidiš ti tu zanimljivost u zemlji Srbiji, ona je znači za ove na vlasti bila Milica Lažljivica, pa se onda nešto zanimljivo desilo, znači onda je naglo prestala da laže, valjda se shvatila da ne treba da laže i onda je postala ministarka, pazi, od lažljivice do ministarke. I to ovako malo smešno, a i nije, ali nije ona uopšte zadnja lažljivica koja je postala ministarka i mnogo takvih ima, ali eto, to mi ispade simpatično, ali eto, i zapada je ta lepa dužnost da bude tamo predstavnik Republike Srbije na tom jubileju, što bi se rekli.